Sa 18 sam krenuo da učim aktivno, znači da ono, bukvalno ne znam, sedim u kafiću, ja vadim telefon i gledam ono, forume neke, čitam i to je išlo do zaluđenosti. A sa 19 je to počelo da se isplaćuje. Sa 19 sam osetio kako izgleda uspeh, shvatio sam da sve ono što sam pričao ima smisla, iako nisam imao puno istomišljenika. Dokazao sam i sebi i drugima da to funkcioniše ekstra i ja sam rekao ja ću ovome da se posvetim, to je to. Posle toga sledi jedna duga pauza neuspeha, to jest ne duga, duga pauza od uspeha, znači mnogo neuspeha se tu zaređalo i počneš da gubiš motivaciju i onda se tu vidi koliko je ko istrajan. Mnogima, ali baš mnogima se desio taj prvi uspeh nakon kojeg nisu uspeli da ga ponove ili uvećaju. Znači evo ja tek sad nakon 4-5 godina rada imam stabilnu priču i uspio sam ja se proširiti na neke druge sfere o kojima ću možda to posle pričati i nemam taj strah šta ako stane sutra.